Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas spremamo picu. Imamo prvo oko 400 grama brašna. Imamo kvasac koji sam stavila u 200 ml tople vode, jednu kašičicu šećera i jednu kašiku brašna. To sam sve pomešala i naravno ostavila da kvasac nadođe. Sada ćemo lepo to da izmešamo sa brašnom. Dodat ću malo ulja, znači otprilike 3 do 4 kašike i dodat ću malo soli. I sada ću sve to da izmešam, da dobijem glatko testo. Evo, testo je već glatko, dosta. Sad ću da stavim na površinu radnu malo brašna i stavljam ovo testo da ga razmesim. Testo ću ostaviti 15 minuta da naraste i onda ću da od njega pravim picu. Testo je taman malo naraslo, još ću jednom da ga premesim. Sada, ova količina testa nam je dovoljna recimo za dve manje pice. Ja ću ovako da uzmem 2/3 testa, ovo ću da ostavim za kasnije i od ovoga ću da pravim picu. Pošto mi je ona otprilike, ova količina testa mi je dovoljna za ovaj moj pleh koji imam. Znači, razvaljam soklagijom. Testo ću da razvaljam malo šire nego koliki mi je pleh. A zašto to radim? Sad ćete da vidite. Uzimam okrugli pleh koji mi je baš za picu i stavljam testo. Namerno sam ostavila ove ćoškove, zato što ću u ćoškove, odnosno u ivice pice, da stavim kačkavalj. I to sam ovako iseckala, komadići kačkavalja koji će biti u korici. Ovo deca posebno vole, zato što se lepo razvlači kada se ispeče. Krajeve na unutra zavijem. I lagano pritisnem da testo lepo prijanja uz ivice pleha. Sljedeću stvar koju radim, stavljam pelat. Ja ne koristim kečap za picu, pelat je mnogo lepši, dobijete onu pravu talijansku notu pice. Znači, slobodno, obilno stavite pelata. Zatim ću uzeti četkicu i premazat ću i ove krajeve, odnosno ivice, sa pelatom. Zatim uzimam susam i susam ću da stavim na krajeve. Testo za picu ne treba da stoji dugo kao što biste pekli recimo hleb, zato što testo za picu ne treba da narasta kao hleb, znači treba da bude mnogo manje nego kada bi pravili hleb. Sada, imam ovde šunku,
Vi naravno po želji stavite šta želite. Ja sam ovde konkretno isekla kockice šunke. Takođe obilno stavite da to bude jedna fina, bogata pica. Zatim imam ovde neku pečenicu koju ću takođe da poređam po pici. Naravno, ne mora ništa da izgleda savršeno. Ona i treba da izgleda onako, da izgleda bogato i da izgleda ovo sve onako lepo razbacano po samoj pici. Znači, slobodno stavite obilno svega. Zatim ćemo da stavimo kačkavalj. I naravno origano. Pica ide u rernu na 230 stepeni nekih 10 do 15 minuta. Ceo ovaj naš mali studio miriše na picu. Jedva čekam da vam pokažem kako izgleda. Pogledajte ovo. Miriše očaravajuće. Potpuno sam oduševljena. Pa probajte evo picu na moj način. Verujem da će vam se dopasti.